Veliki pozdrav svima, dobrodošli u još jedno izdanje rubrike Moja azbuka na SOS kanalu Plus. Ovoga puta imamo specijalnog gosta, reč je o čoveku koji je na mnoge načine obeležio 2017. i 2018. na fudbalskim terenima, što u Srbiji, što u inostranstvu. Najbolji srpski sudija, gospodin Milorad Mažić, veliki pozdrav i dobrodošli u našu rubriku. Hvala vam puno, pre svega da se zahvalim na ovoj sjajnoj najavi i uvijek mi je izuzetna čast i zadovoljstvo da budem gost vaše cenjene televizije. Propozicije su jasne, svako slovo po jedan pojam, dakle 30 pojmova, neka prva asocijacija koja vam padne na pamet. Pa da krenemo od A. Šta ste smislili? Šta vam pada na pamet kada se kaže slovo A? Padaju mi par pojmova na pamet, ja se izvinjam i za druga slova ako bude po par, ali ja ću ih navesti. To je pre svega prva asocijacija su ambicija, adaptacija ili autoritet. Možda da za mene je ambicija vrlo bitan pojam, jer pre svega ako ne posjedujemo ili nemamo ambiciju, ne možemo na kraju da stignemo tamo gde smo zamislili. Teško je kontrolisati u svakom slučaju ambicija, ona može biti pozitivna, može biti negativna i uvek je velika borba da je držimo na pozitivnoj strani. S druge strane, ovi ostali pojmovi koje sam napomenuo, isto mi je adaptacija, ovako vrlo jak pojam. U ovom poslu kojim se bavim, ja ga nazivam posao, treba da se ima visok stepen adaptacije, zato što se sudi na različitim terenima, na različitim stadionima, u različitim zemljama, različiti mentaliteti i ta adaptivnost mora biti zaista na jednom visokom nivou i kroz karijeru sam pokušavao da na tom segmentu adaptacije radim puno. Tako da o autoritetu ne bi puno da pričam, samo po sebi je vrlo jaka reč, tako da autoritet je nešto što svakako, ako želite da budete uspešni u životu, morate da ga posjedujete. Pod ovim slovom je i agronom. Ima li razlike između Milorada Mažića agronoma i Milorada Mažića sudije? Pa velike razlike. Da 96. kad sam uzeo pištaljku u ruke, znao sam da će to biti moj život. Tako da suđenje je nešto, a dotaću se sigurno kasnije. Posle završetka studija, postdiplomskih i doktorata, sam otišao osnovnih studija u sasvim drugom pravcu. Tako da sam radio, i to je i sad moje zvanje, da sam se bazirao da radim u prodaji. Tako da je nešto da posle prvih par meseci i završetka osnovnih studija sam video da je nešto u kom pravcu bi trebao da idem je svakako kontakt i odnos sa ljudima u poslovnom smislu. Tako da sam vrlo brzo i posle osnovnih studija odlučio da upišem marketing na agroekonomskom smeru na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu i brzo sam odlučio u kom pravcu treba da ide. Slovo B? Tu nemam dilemu. Pod slovom B je Brankica, ime moje supruge, žena koja je već preko 20 godina sa mnom, vreme 20 godina mog života, znači 90. kad smo počeli da se zabavljamo i početci moje karijere, ona je kroz svu moju karijeru bila i temelj i podrška, pre svega podrška. Tako da stup porodice, to moram da napomenem, nešto što je uvek tu. Kad imate teške trenutke, imate sa nekim da podelite, a to je sigurno moja supruga. O svemu tome vodi računa i ona me najbolje zna. Ja mogu druge ljude da možda i prevarim u jednom smislu, da sam neraspoložen, a da pokazujem kako se osjećam sjajno, s druge strane osoba koja me izuzetno dobro zna i tako da tu nemam dilemu oko tog slova. Tu je kum Brown, ako se ne varam. Jeste, kum Brown, kum s kojim sam od ranog detinjstva proveo sjajne trenutke, tako da bivši fudbaler, nažalost nije napravio karijeru koju je trebao da napravi zbog raznih povreda, počeo je da sudi, ali u suđenju se nije snašao, došao je do prve lige Vojvodine, to je bio tad 4. stepen takmičenja. Moja podrška uvek i onako često i neobjektivan sagovornik što se tiče mojih utakmica.
Zato što uvek pokušava da nađe razlog i da mi opravda odluku, ali družimo se već, ja mislim, od 14. godine da smo jako dobri, da, i to smo i uvekovečili što se tiče kumovskim vezama. Pripremajući ovu azbuku, najmanje problema imao sam sa slovom V. Ajde, recite mi šta ste vi smislili, pa ću vam posle reći svoje pojmove. Pa za mene nisam imao dilemu i nemam ni dilemu. Za mene vera, verovanje, to je nešto što mislim da bez toga naše bitisanje na ovoj zemlji ili na zemaljskoj kugli pre svega nema smisla. Tu pokušavam da nađem i dodatan izvor energije i mirnoće. Tako da za mene nemam dilemu da je to slovo V. V je za vera kao verovanje, tako da kako čovek stari i kako se emancipuje u svakom smislu, pokušava i tu da nađe izvor i da nađe neki smiraj u tom segmentu, tako da tu nisam imao dilemu. V je i Vrbas. Otkud toliko dobrih sudija u ovom malom mestu? Mažić, Raka Đurović, Vlado Glođević, eto samo neka imena koja mi prva pada na pamet, a ima i još mnogo. Ima ih još mnogo, da. Beli Vujačić isto iz Vrbasa. Bilo je još dobrih sudija iz Vrbasa, ne mogu da kažem. Iz Vrbasa nekorektno je bilo da ne spomenem. Nije originalno iz Vrbasa, ali je igrao fudbal u Vrbasu, je sigurno i Radoman, jer rekli bi ljudi, sad njega nismo spomenuli, ali ove sve što ste dali na asocijaciju, ne znam da li je ovde posebna klima, poseban vazduh, da li je poseban mentalitet ljudi, ali to je bio sigurno zamajac da Vrbas bude na mapi svakako i srpskog i jugoslovenskog i evropskog i svetskog suđenja. Tako da ne znam koji je ključ, koji je uspeh, da li je to posvećenost, da li je to ljubav, ali u svakom slučaju Vrbas je na mapi pre svega srpskog suđenja, zauzima lidersko mesto i mislim da u daljoj ili bližoj budućnosti teško to može da bude ugroženo, tako da to je to. Hoće li neka bista u obliku pištaljke osvanuti uskoro u centru Vrbasa? To ne znam. Vrbas je moj grad, ostao sam da živim, ovde sam rođen i nisam menjao mesto stanovanja i nemam nameru da menjam mesto stanovanja. Ovde se osjećam izuzetno prijatno, tako da možda sam u ranijem periodu imao nekih ideja da bi napustio mesto stanovanja, da odem negde u veći grad u Srbiji, ali sam u dogovoru sa mojom porodicom gde ovde imam izuzetne uslove i ovde su mi svi prijatelji, roditelji svakako koji ću napomenuti pod slovom koje bude dolazilo. Ali Vrbas je nešto, možda to ljudi ne znaju, ali prve porodice u Vrbasu, kad se Vrbas nastanjivao u svim istorijskim knjigama su bila porodica Mažić, tako da smo mi ovde starosedeoci i najstarija porodica u Vrbasu, tako da me to još svakako čini izuzetno ponosnim. Vrbas je moj grad i nemam dilemu da i pre 10-15 godina kad sam doneo odluku i kad su svi očekivali da ću promeniti mesto stanovanja, čak su mi prijatelji savjetovali i rekli da sam doneo pogrešnu odluku, tad sam znao da u razgovoru sa samim sobom donosim najispravniju odluku, što se sigurno sad iz ove perspektive i pokazalo da je tako. V je i videotehnologija, taj čuveni VAR. Infantino i Busaka su oduševljeni, Čeferin i Kolina još uvijek odolevaju. Dokle će? Pa znate kako, velika nepoznanica za sportsku javnost i za fudbalsku javnost. Veliki test za videotehnologiju će biti svetsko prvenstvo, predstojeće svetsko prvenstvo u Rusiji. Moja iskustva i mojih kolega je zaista da ono može biti vrlo korisno, jer imamo neki backup ako donesemo neku odluku koja je promakla, koja je čista i očigledna greška. To je s jedne strane dobra stvar. Sad, ako se videotehnologija primenjuje na pravi način po protokolu koji je propisan, nemam dilemu da će
ona biti jedan iskorak, ne mogu da kažem, ajde da kažem i o većoj regularnosti, ali sa druge strane i da se izbegnu velike i kardinalne greške, pogotovo na svetskim prvenstvima ili na velikim takmičima. Neko se spremao za taj ciklus 4 godine, tako da se isključimo iz tog dela. Veliki test za videotehnologiju će biti svetsko prvenstvo u Rusiji i mislim da sve velike zemlje ili sva velika takmičenja i najbogatije zemlje gde je fudbal na jednom izuzetno visokom nivou čekaju kako će se adaptirati taj sistem na svetskom prvenstvu u Rusiji. Ja se nadam vrlo povoljno i vrlo pozitivno, tako da svi čekaju Rusiju i primjenu videotehnologije. Busaka je napravio divno poređenje, uporedio je sudiju sa akrobatom na žici i kaže akrobata kada padne zna da je dole mreža koja mu spasava život. Tako isto i sa sudijama. Sad, da li postoji bojazan da će ovi mlađi naraštaj i mlađe sudije da se uglavnom oslanjaju na to šta im kaže videotehnologija, nego na svoj instinkt i na svoje odluke? Pa šta će doneti u budućnosti, to zaista ne znam. Mogu da pričam iz našeg iskustva koje smo imali i preporuke FIFA i sudijskog komiteta FIFA su vrlo jasne. Krajnju odluku na terenu donosi sudija. Video sudije ili taj backup koji pokriva sudiju ako je napravio neku očiglednu i veliku ili čistu grešku, glavni sudija ide da, sem onog fakta što ima dalje opsed ili nije opsed, ali to se kompjuterski izvuče linija. Tako da na kraju opet je sudija odgovoran. S druge strane, mislim da na ovom takmičenju koje ide u narednih par meseci najveća smotra, ali ne samo s fudbala nego i sporta, ja mislim i najveći planetarni događaj. Mislim da neće biti neke velike primjene. Ja se nadam, jer sudije su spremne, odabir sudije i selekcija je iz mog ugla je sjajna. Tako da ovaj sad odabir sudija ili, kako da kažem... Selekcija. Selekcija, bravo, selekcija, hvala. U svakom slučaju, mislim da neće biti korišćeno na neki način koji mi se nećemo puno oslanjati na to. Sudit ćemo normalno kao i do sada. Iskustva koje imamo su sigurno velika, dugi niz godina iza nas. Biće za pomoćne sudije sigurno više izazova zato što oni u svakom slučaju puštaju ono što nisu sigurni, oni daju prednost napadaču ili ekipi koja napada. Tako da tu je prosta stvar, to je fakt. Kompjuter će izvući liniju na samom stadionu, to jest u boksu gde sede kolege. Poređenje koje je Massimo dao je fenomenalno, tako da šta će u perspektivi da donese, mislim da se autoritet, opet smo se vratili na jednu vrlo krucijalnu reč za mene. Ako se u budućnosti sudije budu oslanjale na video sudije u toku utakmice i ne budu donosile nepopularne odluke, a najteže na terenu doneti nepopularnu odluku, onda ne bi zalazio u taj deo da mislim da ako se bude krenulo u tom pravcu mlađih naraštaja ili mlađih kolega da to neće biti dobro, jer onda se gubi smisao pre svega, jer i dalje ljudski faktor treba da donese krajnju i veliku odluku na samom terenu. Dobro, slovo G? Slovo G je Gordan, moj mlađi sin. Ne pravim razliku i to slovo ne mogu da svakako neki drugi pojam da mi padne na pamet. To mi je prva asocijacija i to je onako izvor i snage i energije pored supruge i pored starijeg sina, tako da nemam dilemu. Znate kako, nekad je dobro da porodica vas vrati na početnu tačku. Ako vas nekad ponesu malo i emocije ili vas ponese dobar ritam koji ste ušli, onda je tu porodica da vas vrati na početnu tačku, a oni to sjajno rade, pogotovo supruga, tako da nemam dilemu što se tiče tog pojma na slovo G. Da li ste mu vi dali nadimak Maradona ili neki drugar? Pa, dao sam mu ja, sasvim slučajno, da, zato što on izuzetno prati fudbal i prelazne rokove, gde igra, koliko je klubova promenuo. Ja sam čak nekad i zaprepašćen. I onako, jedno jutro pre par godina mu ja kažem, ajde, znaš ko je Maradona?
On kao, ne znam ko je Maradona, i uđe na YouTube i oduševio se kad je video kakve je sve akrobate radio čuveni Diego Armando Maradona, tako da onako malo i konstitucijom sad podsjeća na njega, oduševljen je s njim i prihvatio je taj nadimak i sad ga i drugari u kraju zovu Maradona. Znate da je na ovo slovo igrač kome ste prvom dali crveni karton na utakmici Lige šampiona u vašoj karijeri? Niko Gaetan. Niko Gaetan na utakmici Benfica Galatasaray, jeste. Posle je promenio klub, pa otišao u Atletico Madrid, da. Jedan izuzetno dobar igrač, ali pravog, južnjačkog temperamenta, tako da se sećam se vrlo dobro kad je dobio. Vršili su neki pritisak da, prvi karton sam mu dao, vršili su neki pritisak da dam igraču Galatasaraya žuti karton. Tu je dobio prvi, a drugi je dobio za čist prekršaj, sprečio je neku kontru Galatasaray, sećam se dobro, da. Pamtite sve te detalje, da, pamtim ja, da. Zašto je Lane dobio crveni beše na AL Anderlecht? Da, i tog se dobro sećam. Sa Lanetom imam sjajan odnos i Lane je čovjek koji je napravio fenomenalnu karijeru. Prvi karton na utakmici je dobio zbog nesportskog ponašanja, mislim da je bilo očigledno šutiranje, a drugi je zbog, po meni, tog momenta, nemam pravo da komentarišem odluke trenera, je bio neopravdano zamenjen i ušao je jedan verbalni sukob sa trenerom. Došlo je skoro i do nekog fizičkog obračuna, ali uzeo je jednu bočicu vode i bacio nekih 10-15 metara u teren, gde su mi ruke zaista bile vezane i tako ponašanje smo morali da sankcionišemo sa drugim žutim kartonom. Imali smo razgovor odmah posle utakmice, on je to prihvatio, nije mu bilo lako, zato što u tom periodu u Anderlechtu je imao nekih teških trenutaka što se tiče odnosa sa trenerom to vreme Anderlechta. Ne mogu da setim sad trenutno kako se trener zvao, da. Ne, Besne Haši, da, nema veze. Mislim da da. Sva sreća u Rusiji nećete suditi srpskoj reprezentaciji, tako da nećete biti u situaciji da Srbinu pokazujete karton. Slovo D? Slovo D, tu sam stavio opet vezano za porodicu, stavio sam deca. Pojam koji mi isto pada sad na pamet je dokazivanje, svaki dan je novo dokazivanje, ali opredelio bi se za decu. Deca su motorino, deca su pokretačka snaga. Mislim da je i suština i bit postojanja nečega da nam deca daju i uvek kad nam je teško, deca su tu, da crpimo pozitivnu energiju, jer deca su nešto što dok su mala i dok ih mi ne iskvarimo, nemaju negativne energije i oni su uvek pozitivni, tako da za mene su deca onako pokretač svega i daju mi sigurno snagu da mogu da izdržim svakodnevnim obavezama. Dokazivanje je nešto što je dokazivanje bez obzira koliko nam je teško ili koliko je period ispred nas težak. Svaki dan je novo dokazivanje i kad je lepo i kad je ružno moramo se dokazivati jer opuštanja nema. Tako da dokle bitišemo na ovoj zemaljskoj kugli i dokle dokazivanje je nešto koje je motorino i koje nas tera da izdržimo. D je i derbi. Ima li razlike u pripremi pred utakmicu Zvezda Partizan i pred neku drugu utakmicu? Koliko vas remete sva ta ružna saopštenja iz tabora večitih rivala? Pa nisam ništa novo rekao. Derbi je za mene nešto posebno i to sam napominjao u prethodnim godinama dosta puta, ali pokušavam i 2014. negde, mislim da je maj mesec, po preporuci čuvenog nemačkog sudije Fandela mi je dao preporuku, pošto sam imao neke aplikacije na telefonu, kaže, moja preporuka, nisam ja to spoznao, mi je dao isto čuveni nemački sudija, tad njemu, Helmut Krug, da ne prati štampu. Ja sam to istog momenta prihvatio, ugasio sve aplikacije na telefonu i štampu gledam da ne pratim uopšte, da li televizijsku, što se tiče samih vesti,
i ovu štampu po portalima, zato što ja kažem, lepa vest ne prodaje novine, tako da ljudi najviše vole pompezne naslove, pompezne izjave, tako da s tim se puno ne bavim i pokušavam da budem skroz kad neko počne da mi nešto od kolega i od prijatelja kažu piše to ili to, gledam da ne ulazim u tu priču i da ne ulazim u tu energiju. Derbi je za mene nešto posebno. Mislim da je derbi ostavio poseban pečat u mojoj karijeri. Kroz derbije sam stasavao, kroz derbije sam skupljao dragocjena iskustva, tako da sad ko šta piše svakom je dozvoljeno, mi se bavimo javnim poslom, tako da mi ne možemo zabraniti nekom da iznosi svoje stavove. Da li su oni istina ili je laž, to nek javnost proceni, ali mislim da se dosta često i kroz ta saopštenje ili izjave ili već kako da ih nazovemo, pokušava stvoriti neka atmosfera pritiska. Ja pritisak volim, tako da mene to još više motiviše. Tako da, znate kako, kad ste pokušavate da se popnete na vrh i kad ste negde u žiži, svako želi da komentariše vas posao kojim se bavite, tako da nema razlike bilo kojim poslom da se bavite, tako da derbi je za mene zaista posebno nešto, a sad sa druge strane klubovi mogu da izveštavaju i da pišu ono što imaju na pameti i što misle da je ispravno u tom momentu. Tako da nek svako radi svoj posao. Apsolutno. Slovo Đ? Pod slovom Đ nije malo lako slovo. Prvi pojam ili asocijacija koja mi pada na pamet je đak. Od samog našeg početka pa do kraja mi ako želimo da se usavršavamo i da budemo ono što jesmo, moramo da učimo. Tako da ako jednog momenta spoznamo da smo sve naučili, mislim da je onda se približio kraj našeg posla kojim se bavimo. Tako da sa nesmanjenom ambicijom, žestinom, posvećenosti nisam prekinuo svoje usavršavanje bilo kojim poslom da se bavim, a sad mi je fokus zadnjih 20 godina suđenje, tako da to mi je prvi pojam koji mi je pao na pamet što se tiče đaka. Dobro, slovo E? Energija, ego, emocija, teško je sad da se opredelim, ali energija, dotaću se kod nekih drugih slova što se tiče energije i to je nešto što pokušavam da se družim s ljudima koji da pravim krug oko sebe ljudi koji imaju pozitivnu energiju, koji su vrlo pozitivni, jer često ljudi samo pričaju o negativnim stvarima i tu smo uvek skloni da komentarišemo druge i da se bavimo tuđim problemima, tako da možda bi se dotekao i pojma na slovo E, emocija, onaj ko najteža je borba sa samim sobom, ko može da kontroliše svoje emocije, taj u startu napravio veliku prednost i u startu je napravio dobru podlogu da može da napravi velika dela. Tako da mislim da je kontrola emocija velika stvar, pogotovo i u poslu kojim se mi bavimo. Nije lako nekad kontrolisati svakako emocije, ali kroz vreme i iskustvo pokušavam i u tom delu da se izgrađujem. A ima li mesta ego i emociji u profesionalnom sportu, u profesionalnom suđenju? Da li su te vaše emocije nekada bile na nekoj ozbiljnoj proveri? Pa, pazite, emocije su na svakodnevnoj proveri, tako da emocije često ne možemo da kontrolišemo kakve će emocije nam dođu. Zavisi od momenta kako se osjećamo. Ako se osjećamo loše, idu negativne emocije, ako se osjećamo dobro, idu pozitivne. Često i te pozitivne nekad znaju da nam naprave problem. Mislim da u poslu kojim se bavimo ego, mi smo samo sudije. Ja se pričam iz ugla kojim se mi bavimo. Mi smo sudije i mi smo jedan mali činilac najlepše sporedne stvari na svetu. Tako da onaj ko uđe u utakmicu da ima izražen ego i da pokaže da je i u životu uopšte, da je najbolji, najlepši,
da najbolje sve zna i najbolje radi, u startu je osuđen da neće napraviti ništa, jer te stvari ko ne zna da kontroliše, kad tad ga stignu, a ne prođe puno vremena da mora da plati za taj deo. Tako da radim puno na kontroli emocija, mislim da je to onako izuzetno težak zadatak. Slovo Ž? Ž je želja, prvi sinonim koji mi pada ili pojem koji mi pada na pamet je želja. Bez želje, mislim da u današnjem vremenu i često razgovaram sa mojim drugarima s kojim se znam čitav svoj život iz detinjstva, nisu iz sveta fudbala, često ne znaju šta žele. Pitam ih, a šta bi želeo da budeš u životu, to pričam i sa mojom decom. Znači, najbitnije je imati želju. Kad imate želju, već pola puta ste prešli. Tako da nemam dilemu da za mene želja je nešto što ako smo usredsređeni na želju koju imamo i posvećeni tome, imamo velike šanse da napravimo i da nam se želja takva ostvari. Slovo Z, jedno od retkih gde su se poklopili vaš pojam i moj predlog. Dakle, Zlatiborac. Tu nema dileme. Da, tu nemam dileme. Zlatiborac je jedna tipična srpska kompanija, izuzetno pozicionirana na srpskom tržištu, ne samo na srpskom tržištu, nego i na prostorima bivše Jugoslavije. 2006. sam došao u firmu u dogovoru sa vlasnikom, gospodinom Stojanovićem. Sećam se i tog našeg prvog razgovora gde smo pružili jedan drugom ruku, izljubili se i rekli da dolazim u firmu Zlatiborac. Nismo precizirali nikakve uslove i to je nešto što je njega kupilo za čitav život. Nisam imao nikakve zahteve, ja sam tada dolazio iz vrlo ozbiljne kompanije tada u firmu Zlatiborac koja je tek pravila svoje ime na srpskom tržištu i svoj brend. Početci nisu bili sigurno laki, ali sa druge strane sa puno energije sam ušao u kompaniju i rastao sam zajedno. Tad sam došao na Superligu 2005-2006. Sam došao na Superligu i kako je kompanija rasla, to je sudbinski, su nam se ukrstili putevi, kako nam je kompanija rasla, tako je rasla i moja karijera. Veliko razumevanje sam imao i još uvek dan danas imam što se tiče same kompanije i vlasnika, tako da jedno veliko hvala i izuzetno sam srećan što sam deo takve jedne kompanije. Opet napominjem, atipična srpska kompanija, privatna, gde onako sve stvari su postavljene na svoje mesto i to je sad firma preko 500 zaposlenih. To je jedan broj koji svakako zavređuje jedno poštovanje. Došli smo do slova I. Šta vam pada na pamet? Slovo I, inspiracija ili drugi pojam koji mi pada je inteligencija. Jel inspiracija postoji pred svaku utakmicu? I kad sudite prvu ligu Srbije i kad sudite ligu šampiona? Kad sudim najmlađe kategorije, ako nemate inspiraciju da izađete na teren, često mladim kolegama napominjem jedan detalj. Ako ne uđemo sa željom i ako ne uđemo sa inspiracijom da utakmicu odradimo i odsudimo na jednom zadovoljavanju, možemo napraviti grešku. Greška je sastavni deo posla kojim se bavimo, ali često kod mlađih naraštaja ne vidim tu inspiraciju da su bezvoljni, kao da ih je neko pod silom naterao da idu da sude. Dalje loše vreme, dalje rano, dalje izuzetno toplo vreme. Treba ispoštovati, naći inspiraciju, a inspiraciju u tome da se ispoštuju akteri koji igraju tu utakmicu, bez obzira. Ne treba praviti razliku ili sa većom inspiracijom suditi jednu ili drugu utakmicu. Inspiracija treba da se nađe. Treba ispoštovati ljude. Da li je došlo 5 gledalaca ili 50.000 ili 100.000, treba ispoštovati te ljude koji su došli da gledaju tu utakmicu. Da li će oni da gledaju utakmicu na jedan drugačiji način, to je njihov problem, ali mislim da inspiracije mi ne fali od prvog dana kad sam počeo s ovim da se bavim. Tako da
To je nešto što mi je prvo palo na pamet. Za mene je to onako jači sinonim nego inteligencija na to slovo. Pod ovim slovom meni je pao na pamet Iran. Kako ste se izborili sa pritiscima posle svjetskog prvenstva u Brazilu? Skoro su vam se putevi ukrstili na prijateljskoj utakmici Iran-Rusije, je li tako? Da, pa znate kako, utakmica je išla u jednom normalnom smeru do momenta dok Argentina nije postigla gol u nadoknadi vremena. Onda se okrenulo sve to i krenula se onda saopštenja i protestne note i otišlo u jednom smeru vansportskom, izjave selektora, tako da pravili su se neki sajtovi, glasanje i Iranci su tu onako bili onako dosta neprijateljski raspoloženi. Sa druge strane, pre par meseci smo sudili, ja mislim krajem prošle godine, smo sudili utakmicu Rusija-Iran, gde je poštovanje igrača Irana bilo na visokom nivou, pre utakmice i posle utakmice. Srdačno sam se pozdravio sa selektorom Kirošom, tako da... Niko vam ništa nije pomenuo? Ne, niko ništa nije pomenuo. Da, Kiroš je bio i tada, je li tako? Kiroš je bio i tada, tako da... U principu, znate kako je, fudbal nosi puno emocija. Ta utakmica je njima bila izuzetno značajna. Imali su tad meč loptu u sledećem kolu protiv naših starih komšija ili prijatelja Bosne i Hercegovine, gde su oni tu utakmicu izgubili, ali najlakše je bilo da se vadimo na utakmicu koja je bila pre toga. Tako da, dobro, to je sastavni deo, to je veliko iskustvo za nas. To je bilo jedno prvo veliko takmičenje za mene i za moju dvojicu kolega, prijatelja, Milovana Ristića i Dalibora Đurđevića, i gde smo mi puno naučili iz toga. Je li ima one vrste kajanja u eri bez videotehnologije kada na osnovu TV snimka posle utakmice utvrdite da ste napravili grešku? Kako se sa tim borite? Pa znate kako, čim je greška koja podeli javnost 50-50, to nije greška. Očigledna greška mora da bude za sve, da je očigledna i čista greška. I to su dva kriterijuma koje moraju da budu ispoštovana što se tiče primjene videotehnologije i na tome se insistira. Tako da nismo mi napravili kardinalne greške u tom smislu. Bile su situacije o kojima može da se diskutuje ili na ovakav ili na onakav način. Desila se jedna situacija na toj utakmici gde je sigurno podeljena javnost. Zavisi ko za koga navija. Tako da, po meni, videotehnologija u tom momentu ne bi nam pomogla jer ne bi ništa razrešila. Jer bi videli to što smo videli. Ako se donese odluka suprotno od one koje sam doneo na utakmici, opet bi se ustalasala javnost, ali onda sigurno i Nacionalnog saveza zemlje protiv koga je donešena. Tako da, s te strane, nije sigurno lako. Ok, slovo J, ja nisam stavio ništa, šta vama pada na pamet? Kako ostati jedinstven u poslu koji se bavimo, sigurno je to izazov. Biti jednostavan i biti jedinstven, nešto što svakako nije lako, ali kako doći do tog ključa ne znam ni ja sam, ali pokušavam da spoznajem kroz vreme ko je iza nas i ko je ispred nas, tako da nešto novo i jedinstveno morate ponuditi u poslu kojim se bavite, jer ako imate sve isto kao što imaju i moje kolege koje su na nivou na UEFA-inoj i na FIFA-inoj listi, sigurno sam pokušao da ponudim nešto novo. Dalje je to bilo kretanje, pozicioniranje, to je sad stvar na sudijskoj komisiji FIFA i UEFA, šta su oni vidjeli, nešto jedinstveno u mom stilu suđenja. Tako da je to prvi pojam koji mi je pao na pamet. Pod slovom K, propisi su propisi, ne samo da pomenemo ni slovo o Real Madridu i Liverpoolu, ali mogu da vas pitam koliko ste puta bili u Kijevu, da li vam se dopada grad, jer to je mesto na kome se ostvaruju svi vaši snovi. Pa ja bi sigurno na to slovo pre svega prvi sinonim ili pojam koji mi pada na pamet je karakter. Jer svih ovih godina mislim da je i moj tim i sa mnom na čelu pokazuje jedan karakter, a karakter se ogleda u tome da nismo klonuli duhom, da niko ne zna kako nam je bilo sigurno teško u nekim momentima gde smo mi možda očekivali da ćemo biti nagrađeni za rad
koji je bio iza nas. Tako da čvrstim karakterom i posvećenosti koji smo imali, bez obzira koliko nam je bilo teško u tom periodu koji je bio iza nas, to je prvi sinonim koji mi pada na pamet, jer morate da imate sigurno jak karakter da bi prošli kroz sva iskušenja i nevolje koje se stavljaju pred vas ili koji su bi iza vas. Tako da mislim da je o Kijevu još rano da se razgovara. Ja bih se ipak opredelio za karakter. Drugi pojam koji mi izuzetno za mene ima jak i upečatljiv utisak je komunikacija. Mislim da u društvu u kojem živimo komunikacija je nešto što svi treba da radimo na tome i na tome insistiram izuzetno puno u razgovoru sa mojim kolegama, jer ako ne postoji dobra komunikacija između nas na utakmici, mi često pričamo jedni između drugih i uopšte i u normalnom životu, a ne komuniciramo, nego pričamo da bi pričali, jel tako? A u komunikaciji za mene je izuzetno isto jedan deo komunikacije vrlo bitan je da treba da slušamo sagovornika. Po našem mentalitetu mi često ne slušamo sagovornika što nam priča i to je u prethodnih godinama za mene bio jedan veliki izazov, da me ljudi slušaju što im pričam i da ja slušam njih. Jer kolege već na pola mog izlaganja imaju već nešto da kažu i to je nešto što me izluđivalo. Tako da je slušanje isto jedan veliki deo i bitan činilac komunikacije, tako da je i za mene komunikacija i u kompaniji u kojoj radim, sad sam sigurno manje angažovan nego u prethodnom periodu zbog svih obaveza koje imam, ali sam insistirao na tome dok sam se izuzetno bio posvetio radu u firmi, komunikacija, jer mi stalno patimo, ovaj je iznad mene, ovaj je ispod mene, neću ja da ga zovem. Uvijek čekamo ko je koga zadnji zvao, tako da tehnologija je toliko napredovala i dala nam u ruke sve te alate koje mi možemo da koristimo, a s druge strane još uvijek koristimo sujetu, ego ili već kako da nazovemo. Tako da mislim da i najveće kompanije svetske i na srpskom tržištu između kolega ili zaposlenih imaju problem komunikacije. Ako to hoće da priznaju, ja mislim da je to veliki problem. Pod slovom L, moj predlog je Lok. Kada bi se pravio film o Miloradu Mažiću, radni naslov filmova bi bio Od Loka do Kijeva. Da li se slažete? Je li prva utakmica bila u Loku? Pa prva utakmica je bila u Titelu, tad sam sudio omladinsku predigru međuopštinske lige između Titela i Sloge iz Loka, a prva seniorska utakmica mi je bila Sloga Lok i Napredak Nadalj. 96. godine, sećam se, rezultat je završen 2-2. Lok je postigao pogodak u 86. minutu, desni bek Loka je dao gol. Svakog detalja sećam se te utakmice. Bilo prozivki sa tribina na račun sudije? Ne, zaista onako... Sećam se i izuzetno i još jednog detalja sa te utakmice da je bio kapiten Sloge iz Loka, mislim da je igrač broj 10. Onako, to je za mene bilo nestvarno tad, kao zapamtite kao sudit ćete Ligu šampiona. Ja rekao, možda skaže to svakom sudiji. On je to rekao na kraju utakmice, ozbiljno. Na kraju utakmice, ali ponavljao je to kroz utakmice sve koje sam sudio kroz tu ligu. Tako da tu mi vežu neke uspomene, onako mnogo prijatne. Ste se čuli možda sa tim igračom? Ne, da vam budem iskren, ne mogu da se setim sad prezimena, ali tog detalja sam se skoro setio druga utakmica mi je bila u Mošorinu, Miletić-Mošorin isto. Miletić-Mošorin i da li Vilovo ili Lok igrali, nisam isto siguran, i isto mi je jedan igrač rekao tu rečenicu, da 6-3 je završen rezultat, Miletić iz Mošorina je pobedio. Znači, po jutru se dan poznaje. Da. Dobro, idemo na slovo Lj. Pa tu nemam dilemu, to je za mene ljubav. Ljubav je pokretačka snaga, svakodnevna. Ako nemamo ljubav, onda smo prazni. Nešto što ne može da se izmeri, uvek nam fali. Tako da za mene je to onako upečatljiv jedan pojam i nešto što me ispunjava i nešto što me pokreće. I
Znate kako, kad imate ljubav prema nečemu, onda imate sve preduslove da vas to pokreće dalje. S druge strane, kad imate nekog koga uvek znate da vas voli i da ima ljubav prema vama, to je moja porodica i moji roditelji i brat, tako da tu nemam problem, ono kao, kad me ljudi pitaju, jao, šta ovaj misli za tebe ili šta je rekao za tebe, moj odgovor je vrlo jasan i jednostavan, ne treba niko da me voli, meni je najbitnije da me vole moja familija i moja porodica, sa druge strane šta neko misli o meni, to je njegov problem, to nije moj problem, tako da to je onako prvi sinonim koji mi je pao na pamet je ljubav. Tu je i ljubomora, osjećate li možda ljubomoru kod kolega zbog uspeha? Dobro, znati kako, ljubomora kao ljubomora je nešto što je sastavni deo svakodnevnog života, tako da nemam ja, realno gledam da ne trošim puno energiju u nekim razgovorima, imam jedan krug ljudi s kojim se družim, ljudi su van sporta, tako da sa mojim kolegama svakako održavam kontakte sa svakodnevne ili sa Milovanom i sa Daliborom, oni su deo mog uspeha, oni su prijatelji moji za čitav život. Sa Igorom Radojčićem, s kojim sam sigurno počeo da gradim jednu onako tada internacionalnu karijeru u tim početcima gde ne mogu da zaboravim svakako i njegov doprinos. Tako da ljudi i suđenja nemam puno kontakta da to širim na velik broj. Sa Đorđetom Žutićem svakako, sa Vrbašanima mojim, sa Belim Vuječićem, s Kumom, to su ljudi sa kojima da, ali sad ljubomora kao ljubomora, opet pričam, to je njihov problem, to nije moj problem, tako da. U svakom slučaju. Pa, misli. Misli su nešto što ja često koristim, i sada na jednoj prezentaciji, predavanju sam bio u EFI, da držim predavanja mladim sudijama pre 10-ak dana. Misli su nešto što nam je svakodnevni izazov, negativne i pozitivne misli. Nažalost, negativne misli su mnogo jače od pozitivnih i one nas opsedaju i u toku utakmice imamo problem sa negativnim mislima ili negativnim triggerima i to je jedan izazov s koji sam u svim prethodnim godinama pokušavao da nađem najbolji izlaz, kako se boriti sa tim u toku utakmice, ali je to nešto što često nekad vam se pojavi u glavi, imate velikih dilema i onda počnete da gubite samopouzdanje, tako da to je nešto što neću ništa novo da kažem, često koristim izreku, sad ne mogu je možda citirati na pravi način, ali Gandijevu izreku da su misli naše ponašanje, a ponašanje naš život, a iz toga proističe iz tih naših početnih misli naša sudbina. Tako da to je nešto što je veliki svakodnevni izazov, ali zaista svakodnevni, jer kad počnemo dobro da se misli, kad počnu da nas opsedaju dobre misli, mi već budemo zabrinuti pa počnemo odmah da razmišljamo negativno. Tako da nešto što sam svih ovih godina pokušavao da se edukujem u tom pravcu i izuzetno puno potrošio i vremena i razgovora sa mojim kolegama kako u toku utakmice kad imate, pogotovo i kod moja prva dva saradnika Milovana i Dalibora, kad imaju teških odluka jedna za drugom i ako imaju dilemu, uvek sledeća koja ide, ako su opterećeni sa onom prethodnom u glavi, u mislima, doneće neispravnu odluku, tako da to je nešto što je veliki izazov svakako, ili ako imaju par dobrih odluka, onda već počnemo da u glavi razmišljamo kako smo u sjajnoj formi i onda naiđe sledeće i napravimo grešku, tako da nije lako, nije lako o tome, da. Slovo N, ja sam stavio Nemačka, pobjednik još jednog velikog finala koje ste sudili, Kupa Konfederacije u Rusiji. Da, Kup Konfederacija za mene izuzetno jedno veliko takmičenje pod okriljem FIFA druge po važnosti posle svetskog prvenstva. Oni ga i nazivaju, održava se svaki 4 godine, nazivaju ga kao mini svetsko prvenstvo, jer su tu učesnici svi pobednici konfederacija. Tako da
izuzetno jedna teška utakmica. Sa druge strane, prilikom objave FIFA jedna protestna nota od strane Čilea i Južnoameričke federacije je bila zašto sudi evropski sudija, da, i VAR je bio iz Evrope isto, ali smo sudili utakmicu i zaista smo onako vodili utakmicu, što je bilo izuzetno bitno. Nemci koji su tada došli u jednom sastavu, ne onom očekivanom, napravili čudo. Čile odigrao sjajno do tog finala, tako da izuzetno jedna teška sa puno emocija utakmica, ali u principu za nas jedno veliko iskustvo i mislim da ni Milovan, ni Dalibor, ni moja malenkost nismo isti posle te utakmice, jer je to za nas bila jedan veliki zamajac za dalje. A sa druge strane bi je možda još rekao nešto što vrlo često koristim, neko i niko i nešto ili ništa. Ovaj deo nećete mi zameriti što ću da kažem, ali to pokušavam da bih uvek bili na zemlji i uvek bili u fokusu i imali pravi pristup. To uvek govorim mojim kolegama, da čovek koji je napravio nešto čitav život pokušava da bude niko, a onaj koji je napravio ništa čitav život pokušava da bude nešto. Imamo x primjera takvih iz branše kojim se mi bavimo. Tako da mojim kolegama to često napominjem i naglašavam. Imam različite taktike, motivacije kad se spremamo za utakmicu i oni nikad ne znaju sa kakvim govorom ću da dođem, kako ću da ih motivišem, da li ću biti ljut, da li ću biti raspoložen. S te strane procenim po njihovom ponašanju u prethodnih par dana koliko ulaze u utakmicu fokusirano i spremno. Tako da nećete mi zameriti što sam koristio ovu rečenicu sad. Neće svakako. Neymar, je li teže suditi tako brzim i nepredvidivim igračima? Je li teže videti faul na njima nego ovim drugima? Pa, opet pričamo o pripremi. Priprema je sve, tako da ne možete ni dobro uraditi svakodnevne obaveze ako nemate neku pripremu, sigurno, barem i onu najjednostavniju. Tako da, za mene je priprema krucijalna reč, posle toga ide timski rad, ali priprema, ako se pripremite odlično za jednu utakmicu, imate velike preduslove da tu utakmicu možete odsuditi na jednom dobrom i visokom nivou. Tako da, od samog početka bavljenja karijerom sam sebi onako stavljao za zadatak da analiziram, da gledam, da se bavim, da pričam sa trenerima. Mene fudbal izuzetno zanima, a fudbal je nešto u čemu uživam, tako da ako imate dobar pristup, dobru pripremu i izanalizirate igrače, možete da očekujete raznorazne stvari, ali ste pripremljeni. Najbitnije je biti spremni da očekujemo neočekivano. Ako se nešto neočekivano desi, a mi nismo spremni, barem nemamo nikakvu pripremu u vezi toga, teško ćemo rešiti takvu situaciju na jedan povoljan način. Je li ima neka anegdota sa Neymarom? Pa ne, sa Neymarom ne, nisam, sudili smo mu par puta dok je bio u Barceloni, sad kad je prešao Paris Saint-Germain ne, brazilskoj reprezentaciji nismo sudili, tako da onako jedan zahtevan sigurno igrač od koga možete sve da očekujete, klasa, ali sa druge strane južnačkog temperamenta, tako da preteruju reakcijama posle bilo kakvog duela sa protivnikom, tako da sklon svemu i svačemu, ali po meni jedna klasa i sigurno za narednih par godina ćemo videti da li će dostići visine. Ne pominjemo sad igrača koji traju 10 godina. Slovo nje je uvek onako teško i zahtevno slovo da se smisli pojam. Šta vi imate na to slovo? Možda je malo nesvakidašnji, pojam, ali za mene prvo i ono što mi pada na pamet je njiva, životna njiva, na njoj uvek treba da se radi, ne smemo da je zapuštamo.
što bi rekli ljudi koji se bave poljoprivredom da se zaparloži, jer ako se to desi, onda ulazimo u probleme i onda nas obuhvata neka malodušnost, a to je nešto najgore što čoveka može da obuhvata, da zaposedne, tako? Tako da je nešto što mora svakodnevno da se neguje, da se radi, da se obrađuje, to smo mi u svakom smislu životne reči, da li je to mentalna higijena, fizička higijena ili već kako god, tako da nešto što mora posebna pažnja da se na to obrati. Ok, slovo O je Ognjen, pretpostavljam. Ognjen, da. Ognjen, to je moj prvi sin, nešto što sličnog karaktera je kao i ja, dalje dobrog ili lošeg, to sad nek drugi cene. Dete koje ima svoju ambiciju, s jedne strane, s druge strane koje je onako još sad 15-16 godina, vrlo onako posvećeno i ponosno. Igra u Spartaku? Da, igra u Spartaku, da. Nisam to hteo da napomenem, igra u Spartaku za 2002. igra i za generaciju stariju i za svoju generaciju, tako da kažu da je dobar, s druge strane nisam ga do sada gledao, to je njegova želja i njegov izbor, ja to poštujem. On to malo drugačije preživljava i moju karijeru, jer je on stasavao i rastao dok sam ja pravio karijeru, tako da ne voli da se puno ni napominje, ni da se hvali da sam mu otac, što sa mlađim sinom baš i nije slučaj. On je onako, tako da kažu da posjeduje jedan kvalitet, na njemu je koliko će da se izbori s tim, neće mu sigurno biti lako, ali da je lako moglo bi svako, tako da to je sigurno tako. Slovo P? Pa to su pojmovi koji onako imam par, to je porodica u svakom slučaju, gradivna materija svakog društva i porodica moja porodica koja je bila uz mene i u lošim i u dobrim trenucima. Najlakše je biti uz nekoga kad je sve dobro, a najteže kad ide loše, tako da tu nikad nisam imao dilemu i njihova podrška je uvek tu bila kad je trebalo. Sa druge strane, poverenje između ljudi i u samoj porodici, a poverenje u tim, u moje kolege. Ako postoji poverenje, opet napominjem da problem velikih sistema i velikih kompanija je u komunikaciji, u poverenju između ljudi. A ovde ako nema jače gradivne materije u timskom duhu od poverenja, a ja ako nemam poverenja u svoje saradnike, ja sam osuđen na sigurno na nedobre performanse, jer sam ne mogu da odsudim utakmicu na vrhunskom nivou. Mogu jednu ili dve, ali u kontinuitetu sigurno ne, tako da je poverenje nešto koje se gradi dugi niz godina, a gubi se vrlo lako, tako da za mene je to isto vrlo bitan pojam. Na P je i Pepe, ali bilo teško isključiti Pepe, a posle pola sata igre u derbiju grupe na svetskom prvenstvu? Pa ne, to je moment koji sam ja tako video i procenio, tako da sa Pepeom sam posle imao susrete, čak mi je poklonio dres pre 2 godine sa potpisom za prijatelja i drugara Mažića. Sudio sam utakmicu Rusija i Portugal. Pre par meseci smo se videli na utakmici Monako. To je sad drugi igrač, sigurno jedan izuzetan igrač, izuzetna jedna karijera je napravio izuzetno sa puno trofeja, ali otkad sigurno i kroz period koji je iza njega i stasavanje kroz vreme i sve to koji je promenio dosta njegov karakter, tako da sa njim posle toga nisam imao nikakvih problema. Mislim da na toj utakmici je napravio samo jedan prekršaj i oni su tu utakmicu pobedili protiv Monaka, bitna utakmica ko će se plasirati dalje u nokaut fazu Lige šampiona. Onako igra vrlo stabilno, kontrola emocija je nešto gde je njemu uvek toga bilo manjka ili mu je falilo, sada je onako vrlo stabilan, ja sam bio iznenađen, zaista. Ok, R.
Rusija, maštate li već o Lužniki, o finalu možda svetskog prvenstva? Samo jedan sudija u istoriji je sudio iste godine i finale Lige šampiona i finale svetskog prvenstva, Howard Webb 2010. Pa, znate kako, moram da vam kažem da o svetskom prvenstvu u Rusiji razmišljamo, ali sa druge strane postavili smo ciljeve, ali sa iskustvom koje imamo iza nas, nama je bitnija, svaka naredna utakmica je najbitnija. Tako da Rusija kad bude došla na red, bavit ćemo se utakmicom po utakmicom, dokle budemo dogurali zavisi puno od naših performansi, od kvaliteta našeg suđenja, sa druge strane zavisi od mnogih drugih faktora. Ja bih zaista voleo da srpska reprezentacija uđe u samu završnicu i da mi budemo eliminisani sa svetskog prvenstva zbog toga. To bi nam bila izuzetna čast i zadovoljstvo, jer ipak fudbalske igre zbog nacionalnih selekcija koji su se plasirali za svetsko prvenstvo, ne zbog sudija. Svaki sudija ima san koji se našao na spisku za svetsko prvenstvo. Pritisak neki, da vam budem iskren, nemamo. Bili smo kandidati za finale evropskog prvenstva, ostali smo među 3 imena do samog kraja, tako da to je nešto iskustvo koje je iza nas. Bili smo ponosni na rezultate koje smo tamo postigli, tako da poučeni iskustvom od prethodnog svetskog prvenstva, gde možda nismo razmišljali u pravcu u kojem sad razmišljamo, nama je sad najbitnije utakmica po utakmica i o performansama koje ćemo imati na samoj toj utakmici. Znate šta, najveći izazov za samog sudiju kada razmišlja o narednoj, a nije osudio onu koja je ispred njega, koju sudi tu noć ili sledeći dan, i to je najveći izazov da mi nismo u sadašnjosti nego u budućnosti, ili izazov da smo u prošlosti, nešto odluka koja se već desila na utakmici. To puno pričam sa mojim kolegama, da ne treba da budemo u tome, jer svaka naredna situacija koja bude se desila na utakmici, opet moramo mi da je rešimo. Na nama je da li ćemo rešiti na ispravan ili na pogrešan način. Tako da nemamo pritisak zaista i ja se nadam da i bili bi izuzetno sretni i zadovoljni da srpska reprezentacija napravi tamo izuzetno veliki uspeh. Tako da... Tu nemam dilemu. Za mene u ovom poslu i uopšte u životu, bilo kojim poslom čovjek da se bavi je smernost i najteže ostati u okruženju i u društvu u kojem mi živimo smeran, od ljudi koji vas hvale, tapšu po ramenu ili ne znam, ja od takvih ljudi niti volim da provodim vreme, ni da s njima da se družim, zato što laskavce u životu ne volim. Nisam voleo ni u firmi u kojem dok sam se ozbiljnije bavio sa firmom, sad imam prenadležnosti i povoljnosti, pa sam vrlo retko zbog svih obaveza koje imam, ali smernost za mene je nešto što je veliki izazov, što trebamo da radimo svakog dana na tome. To je veliki segment koji, ako neko želi da napravi veliku karijeru i da traje, najteže je trajati u životu. To sad neko može da bljesne, ali trajanje je nešto, ja se divim ljudima koji traju decenijama, godinama. Mislim da je to najteže. Tako da ljudi pamte uspehe koje ste napravili po trajanju koje ste imali. Tako da smernost je za mene nešto da ste stalno na zemlji i tu veliki uticaj i veliku ulogu ima moja porodica, pre svega moja supruga. Tako da ona zna moje početke kad sam počinjao, tako da uvijek mi kaže znam te kad si počinjao, tako nemoj da poletiš. Tako da to je nešto najbitnije u svemu tome i tu nemam dilemu što se tiče tog pojma ili slova. Neki stabilizator u životu, da. Jeste. Slovo T je Trondheim, prvo veliko finale u karijeri Milorada Mažića. Real Sevilla. Real Sevilla, jedna sjajna utakmica, jedna utakmica koja je na mene ostavila neku do sada možda i najpočetljiviji utisak zbog samih događaja koji su dešavali u toku utakmice gde je Sevilla vodila 2-1 do nadoknade, pa je Sergio Ramos postigao gol za produžetke, igrali su se produžeci i Carvajal je dao gol u 119. minutu, čitavu utakmicu je padala kiša, prvi veliki izazov za nas i prvi veliki iskorak u našim karijerama je došao posle Evropskog prvenstva u Francuskoj i sama nagrada za nas gde smo ostali u Francuskoj do samog kraja i kad mi je javljeno
od sudijske komisije UEFA, to je bila nagrada za minuli rad koji smo imali. Tako da Trondheim sigurno je nešto što ćemo se u pozitivnom smislu sećati čitavog našeg života, pre svega moga i moje kolege sigurno i za njih vežu najlepše uspomene za to. Dobro, slovo U? A slovo U, hajde, prvo što mi pada je uspeh, svi mi težimo da postignemo nešto u životu, tako da uspeh je za mene nešto na čemu treba da se radi, na čemu svakodnevno treba da se bavimo sa tim, da pokušavamo da stasavamo, da pokušavamo da napravimo nešto, i to je jedna beskonačna borba, jer uspeh može da dođe i da prođe, sastavni deo našeg života, ali opet pričam da svi težimo da ga napravimo u bilo kom segmentu života i u ambicijama koje imamo, ali retki su oni koji naprave uspeh, onaj koji su zacrtali. Preskočio sam Č, tu nemamo ništa, je li tako? Ćevape, cufte, to ne jedete? To ne jedem, ja ne znam kako se zvala, tad je jugoslovenska reprezentacija napravila najveći uspeh u zadnjih par decenija na svetskom prvenstvu. Kako se zvala maskota tada, 90. godine? Ćao. Ćao, jest. Ćao, mislim da mi je to negde, sećam se te utakmice pod vodstvom čuvenog Ivice Osima. Sa Ivicom Osimom sam bio pre 1.5 dana. Pozvani smo Milovan i ja kao gosti Bosanskog fudbalskog saveza da održimo predavanje na seminaru njihovih sudija Premijer lige i imali smo čast da dođe da nas pozdravi Ivica Osim, čovjek kome glava još uvijek radi bolje nego mlađim naraštajima. I sećam se te utakmicu izuzetno prvo protiv Španije i posle protiv Argentine u četvrtfinalu gde smo izgubili posle izvođenja penala. I mojih reakcija i mog brata i onako i tuge koje me onako zaposela posle te utakmice. Mislim da smo prošli to četvrtfinale, da imali smo tada jednu reprezentaciju koja je bila u sjajnom balansu, bez obzira, tad sam štampu pratio zaista jako puno, mislim nije bilo puno sportske štampe, ali se sećam da je tad selektor Ivica Osim bio na stubu srama, zašto je pozvao ovog, zašto nije pozvao onog, on je to sve stoički podnosio i nesretno nismo prošli u polufinale, ali da smo ušli u polufinale, mislim da tad ne bi bio iznenađen da smo ušli u samo finale. Ste napadali onako pored televizora Kurta Retlisbergera posle 2 žuta kartona Refiku Šabanađoviću? Mislim da je Kurt svirao. Da, pasite, tad nisam uopšte imao ideju da ću se baviti ovim poslom, zato što 96. bez obzira koliko pokušavate da gledate normalno i sad iz ovog ugla i kad sude vaše kolege utakmice, pogotovo kad igraju reprezentacija Srbije, nekad vas ponesu emocije, pa ispred malih ekrana utakmica uvek isključivo gledam sam. Kući nikad ne volim da gledam sa društvom, zato što ne mogu da budem koncentrisan na to što gledam. Uvek ima nekih pitanja, podpitanja i svi sve znamo i svi se pravimo pametni oko odluka koje se donesu na samoj utakmici, tako da u tom sigurno i da su bili čisti kartoni i zasluženo isključenje Refika, sigurno mi nije bilo prijatno, ali mi smo stoički tu utakmicu odigrali i dogurali je do penala. Sa igračem manje, da. Sa igračem manje. Neverovatno. Slovo F je Francuska, 2 utakmice u grupi i onda osmina finala Mađarska-Belgija. Da, u Francusku smo otišli s jednim iskustvom koje smo imali iz Brazila 2014. gde smo sigurno pokušali i uspeli da kontrolišemo pre svega svoje emocije tamo, da da ne gubimo fokus pre svega. Tako da to je jedno takmičenje koje je sigurno ostavilo pečatljiv utisak na naše karijere. Ostali smo do samog kraja i bili smo
kandidati za finale, gde je u deljenju tih karata finale sudio Mark Clattenburg, zasluženo svakako. Mark je jedan sudija koji je napravio sjajnu karijeru, sad je trenutno u Saudijskoj Arabiji šef njihovih sudija tamo. Odlučio se na takav korak. Sigurno bi druga priča bila i naše šanse bi bile mnogo veće da sudimo finale i ne bi bilo iznenađenje da smo sudili finale, gde je Wales prošao polufinale. Svako je navio za svoju reprezentaciju u polufinalu, tako da Mark je sigurno stoički podržavao i voleo da Wales ispadne, jer sa samim prolaskom Walesa u finale Mark je bio van konkurencije za marginalizovan, da. Tako da, u principu, da, tu se slažem sa slovom F. Ok, slovo H? Pa prvo što mi pada je harizma. Svaki čovek bi voleo da ima harizmu, i svi se divimo ljudima koji imaju harizmu, volimo da se družimo sa ljudima koji imaju harizmu, tako da drugi pojam koji mi pada na pamet pod slovom H je hrabrost. Poslom kojim se mi bavimo svakako moramo da posjedujemo i u životu da bi donosili odluke. I u životu da bi donosili odluke moramo da budemo hrabri. Da je posjedujemo hrabrost. Ne suludu hrabrost, ali da imamo jednu dozu hrabrosti, tako da to su neki pojmovi koji mi padaju na pamet. Ok, C? C, pa sad ne mogu da se setim vremena koje provodim često, nije na C, ali počinje sa engleskim slovom, da, C, city kids, ne znam koji C. Kafić, je li tako? Da, kafić u kome provodim vreme zadnjih 10 godina, to je jedino mesto gde sedem sa prijateljima, da onako provedem neko slobodno vreme, nemam ga puno. A sad mi je, pao i još jedan cigla. Mislim da je to pojam koji, kao i da bi nešto sagradili, moramo da koristimo, da bi napravili kuću, moramo da koristimo određen broj cigli, tako i u životu da bi došli do uspeha moramo stavljati ciglu po ciglu svakodnevno da bi došli do toga i da bi napravili prave temelje. Tako da cigla za mene, evo sad sam se setio i to pojma, tako da vi izaberete. Slovo Č, ja sam stavio čak jer čuo sam da je to jedan od najboljih prijatelja u tom sudijskom svetu. Da se sa njim najviše onako poštujete i družite. Čakir je moj veliki prijatelj, jedna smerna osoba, čovek koji je napravio jednu izuzetno veliku karijeru, koji sudi u zemlji koju je izuzetno teško suditi. Mi ovde imamo 2 kluba, a oni tamo imaju 10 klubova i tamo se fudbal doživljava na sasvim različit način nego u ostalim zemljama i kad odete da sudite u Tursku, to je sasvim drugačije. To ne može ni na jednom stadionu da se uporedi, ne možete uopšte da komunicirate sa svojim kolegama kakvu navijači tamo naprave buku, bez obzira da li je to stadion Fenerbahče ili Bešiktaša. To je moj veliki prijatelj i sa njim se onako vrlo često čujem, provodim s njim vreme na seminarima, tako da slažem se sa tom vašom idejom ili sa predlogom. S druge strane, meni isto pada čekanje, najteže čekati u životu, da imamo strpljenje, da čekamo za ono šta smo zacrtali i to nam uvek manjka, uvek nam fali. Mislimo kad budemo bili stariji da ćemo izgraditi tu osobinu, ali najteže u životu čekati, da dođete do onog što ste zacrtali. Tako da i taj mi je pojam na jedan pamet, ali sviđa mi se ovo sa Čakirom. Slovo Dž? Pa Dž, ne znam dalje, možda pojam taj koji je ovako dželat. Izuzetno sam samokritičan prema poslu kojim se bavim, samoanalizi i već dugi niz godina radim samoanalize dana koji sam proveo, kako sam ga proveo, da li sam nešto mogu da uradim bolje, kako da se spremim za sledeći dan. Tako da nekad možda prema sebi sam i više kritičan nego što bi trebalo, ali možda pod tim pojmom da kažem, možda sam nekad dželat prema samom sebi, ali ako niste prema sebi
sebi i kritični, ako nemate samo analizu, mislim da onda ne možete Znate kako kažu ljudi da je najbolje da se uči na svojim greškama, složio bi se jednim delom s tim. Najuspešniji su ljudi oni koji uče na tuđim greškama. To su najuspešniji ljudi, nas su vaspitali, tako su mi roditelji vaspitali i u školi su nas učili kao morate da učite na svojim greškama. I svakako, kroz karijeru koju smo imali, loše odluke, to spoznamo tek u kasnijem periodu, su dobro došle, da bi ih mogli analizirati, da vidimo način kako treba najbolje da ih da moramo i da prođemo kroz loše odluke, jer za to sigurno je potrebno vreme. S druge strane, pokušavam najviše da učim na primerima i na greškama drugih ljudi. Možda se ljudi ne slažu sa tim, ali mislim da je to čovek koji može da uči na tuđim greškama, troši manje energije i brže pravi sebi prohod nego da uči na svojim greškama. Brže sazreva. I slovo Š? Šampion. Kažem šampion zato što ljudi kažu važno je učestvovati, nije važno pobediti, ali ja se s tim ne slažem. Tako da smisao sporta da u nečemu pobediš, da budeš šampion. Zašto se ljudi, zašto se timovi, zašto se nacionalne reprezentacije, zašto se deca bore kada igraju fudbal ili mi kad smo igrali fudbal, nego da pobedimo, ne nego da igramo, samo da bi igrali. Tako da, ko nema tu želju da pobedi, mislim da ne može da napravi neke osnovne stvari u životu. Tako da, to je pojam koji mi je pao na pamet, šampion. Tako da, to je smisao sporta po meni, jer za pobednika je sve regularno, za pobednika je sve dozvoljeno i svi pamte šampione, bez obzira da li se neko ljutio, ali to se zaboravlja i šampioni su upisani u istoriju. Tako da, za mene je to nekako prvi pojam koji mi je pao na pamet. Gospodine Mažiću, hvala vam puno na učešću u rubrici Moja azbuka. Ono što vam ja želim jeste da 26. maja u Kijevu budete najneprimetniji akter na terenu. Hvala vam u svakom slučaju. Ja bih se opet dotakao da čekamo finalnu potvrdu. Sigurno smo u konkurenciji, ali čekamo finalnu potvrdu za utakmicu u Kijevu. Svakako nada postoji i mi smo spremni za nju, ali u naredni par dana UEFA će objaviti potvrdu za finalnu utakmicu. Hvala još jednom. Hvala i vama.